Ovo sad, to je ovo iz Bugarske stiglo, je li tako? Ova voda? Ili ne, ne, voda je u drugom magacinu. Uh-huh. To je što imamo tu, znači... To je od ranije? Donose građani i... Tamo šta ima? Tamo je garderoba. Znači, sa garderobom smo malo u manjku. Ali u suštini ja mislim da i ne treba garderoba toliko. A ove čizme? Više. Čizme su doneli juče iz SNS. To je to? Da. Ove čizme? Da. SNS doneo, to je iz Tigra, ili tako? To je verovatno. Još šta su doneli osim toga? Tamo je kup. Dobro. Oni što su doneli. Ovo je voda sve ovde. Da. Boga mi, vode ima dosta. Ajmo da vidimo šta ovde ima dalje. Ovo je dosta i plus ima i magacin. Ovo je za... Znači, to je SNS sve doneo, taj kup tu. To je to. Da, i garderobu isto. Hemijska roba. Ima svašta i hemija, i pampers, toalet papir, i hrana, higijena, sve ima. Znači, baš su sve doneli. To je SNS. Da. Imamo sve svačega ovde, brašno iz Držina, što je juče stiglo. Odakle? Iz Držina. Iz Držine brašna. Ovde je hrana, ovde je higijena, ovde je... Bebi higijena. To je to. To je to. Bravo. Dobro, da zovemo ljude da nastave, je li tako? Naravno. Magacin se ispraznio.